Da ništa ne sija kao zlato, pokazale su nam odbojkašice Staropazovačke gimnazije Branko Radičević, tako što su napravile istorijski uspeh osvojivši svetsko prvenstvo u odbojci za srednjoškolce. Titulu najbolje ekipe prvo u Vojvodini, a zatim i u Srbiji su opravdale na prvenstvu u Češkoj, na koje su otišle skromno i bez prevelikih očekivanja. Meč su direktno pratili i školski drugari koji su sjajne devojke bili od početka. Osećaj je izvanredan, kao da smo mi bili na terenu, sa njima navijali smo od prvog meča do poslednjeg. Ja želim da im kažem još jednom svaka čast, da smo ponosni svi na njih. To su sve naše drugarice iz škole i mi smo stvarno presrećni što su one pobedile, što su prvaci sveta i protivnik se dobro borio, ali mi smo bili bolji. Predstavljaju našu školu, evo na svetskom prvenstvu, sad su pobedili, svaka im čast, stvarno, evo, ne znam šta da kažem, svaka im čast. Put do finala nije bio lak. Devojke su se najviše namučile u polufinalu protiv turske reprezentacije koja je važila za favorita ovog prvenstva. U samom finalu posao su obavile za 2 sata i slavile nad ekipom Nemačke sa 3-1 u setovima. Zlatne devojke je pripremao profesor Miroslav Marković koji ih je doveo do krova sveta.